Milena Jovanović je diplomirani vajar, po zanimanju konzervator i multitalentovana mama dve devojčice. Sa svojim ćerkama često pravi različite stvari jer voli da na taj način zajedno provode vreme. Milena ima predlog za roditelje koji bi želeli da se sa decom druže kroz kreativan rad, a možda nemaju ideju šta bi pravili. Danas ćemo praviti ukrasne kutije. Imamo jedan oblik kutije i kad se podigne poklopac, kutija se otvori i unutra mogu da se stave razni pokloni i slatkiši. Mislim da u današnje vreme masovne proizvodnje ljudi više cene neki handmade poklon koji dobiju od rođaka nego stvari koje se kupuju. Danas ću imati još pomoćnika u radionici. Ova mama ističe da tokom pravljenja deci pomaže samo koliko je potrebno i dalje ih pušta da sama kreiraju detalje i po njihovoj želji ukrašavaju predmete. Od materijala koristit ćemo šablon. Po šablonu ćemo iseći izgled kutije kako izgleda kada je otvorena. Zatim ćemo uraditi perforacije na mestima gde će kutija da se savija. Napravit ćemo poklopac i zatim ćemo našu kutiju ukrašavati. Za ukrašavanje može stvarno svašta da se koristi. Uglavnom sve što deca koriste na likovnom i svakojake stvari koje imate po kući mogu se koristiti za ukrašavanje kutije. S tim što eto mi ovdje imamo makaze neke specijalne sa nekim reckicama, imamo pečate, utiskivače različite. U principu deca će koristiti šta budu želela od materijala. I naravno šljokice. To nam je onako osnovno za ukrašavanje kutije. Pokloni mogu biti različitih dimenzija i veličina, pa su za njih potrebne i kutije različitih oblika i veličina. Ovako će izgledati osnovni oblik naše kutije. Kutija izgleda kao obična kutija, s tim što kad je otvorite, u preseku imate četiri srca i kutiju. I unutra mogu naravno da se, unutra ćemo mi ukrasiti iz polja i unutra ovu našu kutiju i imat ćemo, i unutra može da se stavi poklon. Na internetu ima dosta ideja da se dodaju slike na ove delove, što je jako lepo kao personalizovani poklon. I naravno kad zatvorite kutiju, unutra možete da ubacite poklon i zatvorite je. I svako ko otvori kutiju će se iznenaditi zato što će se ona skroz otvoriti i bit će lepo ukrašena. Zajedničko pravljanje ukrasa, čestitki, kutija ili drugih dekorativnih predmeta može biti odličan način za kreativno provođenje vremena sa decom, a mališani će biti ponosni na svoj rad i imati lepu uspomenu.